Dušice, nije valjda ono što ste mi juče poslali snimak, sigurno sa terase, ona voda da je tu išla? Da. Da. I znači, iz ovu ulicu voda ide, znači iz ovu ovamo, iz kroz tamo, iz treću ulicu vode, ja imam... Sa svih strana da. Se sliva tu? Jeste. Pa gde je tu dalje išla? Pa tu je dalje išla, evo dole kod... Ljudima kroz dvorište? Evo, gde su dasku stavili. Moja majka je bila, ja sam bila u gradu, moja majka je izašla ovamo da pomeri vodu da ne uđe unutra. A ovde da... imate rešetke? Te rešetke uopšte i ne rade, niko neće da ih očisti, znači to je povratna voda za ovu šaktu. A ove rešetke zatvorene? Da. Mi smo zvali da dođu da očiste, oni neće da očiste. Broj ponovo 06 33 2 04 23. Ja stvarno ne razumem kvo je to. Znači da svu vodu sakupe da dođe voda ovam. I sve ulice, znači evo ja sam i od kamer skinula, znači imam kameru. Vi ste odavde snimili sa terasa. Da, ali od kamere sam skinula snimak da vidim kad je počela kiša da pada, odakle je voda došla. Znači, voda je došla od tamo i od ovamo i sve se slila ovamo skroz na dole. Pa tačno, znači, tu je, sve. Tu je baš... Da. Nivelacija je takva da je baš to... Daj da rasporede tu vodu, znači voda je išla i tamo kod prodavnice i tamo pozadije je išla voda. Oni su svu vodu namestili ovamo da ide. Evo, meni beton je pukao. To smo mi radili, ovu škarpu smo mi radili. Znači, to je puklo na prslo, ali daj bade da se ne sruši do kraja. Pa i ovo već je sve pojedeno. Evo da vidite, to nije od sada.